zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Evo, vratioći se sa administrativnog prelaza, ti si vraćen. Delegacija i pomoć koja ide iz Beograda Srbima na severu Mitrovice je prošla. Samo ti si zaustavljen. Koliko je zaustavljen? Pa naravno da je prošla. Mi ćemo uvek naći način da pomognemo našim sunarodnicima na Kosovo i Metohiji, kao i bilo gde, gde žive. Prema tome to nije apsolutno... A zašto ti obeležen? Pa ne znam, to je... Ja sam inače bio... Ja sam bio poslednjih godinu dana, bar 3 ili 4 puta na Kosovo i Metohiji. Niko te nije... I nikada niko nije pravio problem. Ovo je prvi put da sam zaustavljen i to su zaista pokušali do respektakularno. Doveli su 2 džipa s policajcima, kao da će, ne znam, na silu nešto da ulazim da se tučam sa njima. Moram da kažem, bili su oni korektni, oni svi govore srpski, rekli su ovo je naređenje, nemao mi ništa sa tim i tako dalje. Nisu to Albanci koji rade za policiju, a koji govore srpski? Da, Albanci. Nisu te Srbi zaustavili? Ne, Albanci. Albanci, ima na graničnom, na tom administrativnom prelazu postoje... To je integrisani prelaz. Da, postoje, znači, među sa strane kosovske policije postoje i srpski pripadnici, ali ovo su one njihove posebne te jedinice koje oni služe uglavnom za zastrašivanje srpskog stanovništva. To im je očigledno jedina namera postojanja. Ali u svakom slučaju, ono što su oni uradili, uradili su jednu zaista tužnu i tragičnu stvar. I ovde je problem da li ja mogu da uđem na Kosovo ili ne mogu. Ti nisi dao izjavu o Kosovu. Ti si dao izjavu oko Beograda. Ja sam tamo došao da izgradimo dečije igralište. Došao sam tamo da gradimo... Ne, ti si simbol Beograda, simbol Srbije. Došao sam tamo da gradimo zgradu... Nisi u pitanju ti privatno. Tako je, nisu zaslili mene, oni su zaslili Beograd. Suština je u tome da sam ja krenuo na Kosovsku Mitrovicu, pošto je to bio dan Kosovske Mitrovice, 23. novembar, kada je Kosovska Mitrovica oslobođena, krenuo sam u Kosovsku Mitrovicu da potpišem povelju o bratimljenju Beograda i Kosovske Mitrovice. I to je potpuno normalno. Vi znate, smo potpisali povelju o bratimljenju Banja Luke, potpisali smo povelju o bratimljenju sada sa Kosovskom Mitrovicom. Beograd je pobratim sa Čikagom, sa Pekingom, sa Moskvom, sa mnogim drugim velikim gradovima, sa Bečom u svetu. Ali su nama, naravno, Kosovska Mitrovica i Banja Luka najdraže, jer su to... Tu žive naši narod, tu su veliki srpski gradovi. Došao sam da obiđem radove na dečijem igralištu koje finansira grad Beograd. Tu u centru Kosovske Mitrovice je napravljeno dečije igralište, urađeno po svim standardima koje imaju naša deca u Beogradu. Sa onim, sa gumenim podlogom dole, sa novim penjalicama, sa onim sve što imaju beogradska deca, da imaju deca i u Kosovskoj Mitrovici. I došao sam da obiđem izgradnju druge zgrade, pošto smo već jednu završili. To je zgrada za izbeglice, srpske izbeglice koje su u Kosovskoj Mitrovici. Ovo je sada druga zgrada. Inače, jedna je izgrađena 2001. godine. Znači, treća, ako gledate tu. Kao pomoć Beograda. U ovoj zgradi živeće od januara meseca, pošto će za Božić biti useljene, 20 srpskih porodica. U zgradi koju smo završili tokom proleća živi još 20 srpskih porodica. To je 40 srpskih porodica od 80 koliko ih je živelo u kolektivnom smeštaju kada su proterani čuvenom martovskom progonu. Ako se sećate, 2004. godine. Ti ljudi, tih 80 porodica, je od 2004. godine do 2019. odnosno 20. godine živelo u kolektivnom smeštaju sa jednim toaletom. 80 porodica sa jednim toaletom i jednom kuhinjom. To su neke stare barake koje su pripadale još Trepči. Kosovska Mitrovica je 40 porodica smestila. Mi smo kao grad Beograd preuzeli obavezu da smestimo još 40 porodica, da uradimo stanove, da oni ljudi imaju svoj krov nad glavom. I ovim je Priština poslala jasnu poruku da srpska deca ne treba da imaju igralište, kao što srpske porodice ne treba da imaju krov nad glavom. Jer da su mogli su oni da im izgrade tu zgradu ili da ih smeste negde, pošto su ih oni i proterali. I naravno postoji su još jednu poruku, da Kosovska Mitrovica ne sme da sarađuje sa Beogradom. Znate, u Evropi gde se pospešuje saradnja između gradova, regionalna saradnja, u Evropi koju pravimo, gde se mi svi trudimo da zajednički sarađujemo, vi imate jednu vlast, te privremene institucije u Prištini, koje misle da mogu da vladaju ako se ograde kineskim zidom. I misle da je to politika. To je toliko anahrono. Toliko nema nikakve veze sa realnošću, da sam ja zapanjen sa idejom da zaustave Beograd da izgradi igralište u Kosovskoj Mitrovici. Pa da oni vode računa o Srbima, pa oni bi 10 igrališta već izgradili. Jer bi im bilo važno da srpska deca, kao i svaka druga, ima igralište. Pa znate da je Hoti hteo da napravi igralište u Preševu, pa mislite da bismo ga mi sprečili? Pa rekli, samo izvoli.
Jer mi mislimo i da i albanska i srpska deca treba da imaju igralište. Policiju slali na apoteke, gde su lekovi iz Beograda. Ja opet kažem, mi, naša politika je da i albanska i srpska deca imaju igralište. Mi ne gledamo koje nacionalnosti, koje dete kad dođe na igralište. Ali igrališta treba da budu tu i da mogu svi da ih koriste. I umjesto da budu srećni što je Beograd hoće da izgradi neko igralište, da pomogne, ipak i Kosovska Mitrica nerazvijenija od Beograda, oni pokušavaju da spreče da mi... da na svaki način demonstrativno sruše sve veze Beograda i severa Mitrovica. Iza toga stoji neka druga politika koju oni sprovode dužom jednog veka. Ne, oni očigledno idu na zaoštravanje. Evo, pojavilo se u subotu vest da je zabranjen ulazak na Kosovu predsjedniku Aleksandru Vučiću. Čuli ste, predsjednik Vučić juče to objasnio i video je koliko i pokazuje koliko su bili nekorektni. To je na dan sahrane, uoči sahrane Patrijarha Irineja. Zato što oni pokušavaju da tu svoju lažnu državu prikažu kao pravu državu. I to vam je kompleks takvih kreatura u nastajanju, kao što je ta njihova lažna država, gde oni jednostavno pokušavaju da se dokažu svaki dan, da svaki dan se bude... Kao da su oni država, da su oni sila, da oni određuju... Vi imate situaciju koju je predsjednik Vučić je pokrenuo sa albanskim premijerom i sa makedonskim premijerom, odnosno Severne Makedonije, pokrenuo onu mali Schengen inicijativu u kojoj mi smo ukinuli pasoše. Potpuno normalno idu ljudi između Severne Makedonije, Srbije i Albanije. Nema više zapreka za robu i za kapital. I onda imate situaciju da ovi iz Prištine pokušavaju sve to da urade suprotno. I to je nešto, i to je njihova politika koja oni u stvari hoće da učine nesigurnim Srbe. Jer ako Srbi nemaju dečije igralište, ako ne mogu da žive normalno, pa onda će se oni iseljavati. A to je njihova politika od Prizrenske lige i politika koja traje duže od jednog veka, bez obzira dalje na vlasti onaj Hodža što je bio dalje na vlasti, ne znam, Rugova ili na vlasti Tači ili na vlasti sada Hoti ili ne znam kojem je sve više na vlasti, da li će biti sutra onaj Kurti, kogod je na vlasti, oni se svađaju, ali imaju jednu politiku, protirati Srbe sa Kosova i Metohije. A protirate ih tako što se stvara kod njih osjećaj nesigurnosti i da li nemaju da su oni građani drugog reda. Ne uslovi življenja. I to je njihova politika. I sad zato je njima smeta Aleksandar Vučić. Zato što je prvi put, poslednjih nekoliko godina, zaustavljen odlazak Srba sa Kosova i Metohije. Prvi put posle skoro jednog veka. Jer mi svi spamtimo vremena koje su bile još u Jugoslaviji, kad se stalno Srbi se... Srpske kuće bile na prodaju. Tako je. I sada je prvi put da je taj proces zaustavljen. Prvi put Srbi imaju veći natalitet od Albanaca. Prvi put ima više srpske dece i to je sada postao njima problem. Jer oni nikada nisu bili multietnička zajednica. Oni žele da proteraju sve što je srpsko. Da bi onda kad proteraju Srbe... Ne, oni sanjaju Oluju na Kosovu, da proteraju ovo malo Srba. Sad su dolaze hrvatski instruktori, oni su nudili franšizu na Oluju, kao što nudi Ukrajincima protiv Rusa. I evo, mi imamo sad situaciju da je došao hrvatski kontingent koji je deo KFOR-a i treba da, odnosno Euleksa, i treba da brani srpske manastire. Slovenci su odlični oko Dečana, ja sam ih video tamo. Očigledno da će ovi biti pod međunarodnom komandom, da će i oni obavljati ono što treba. Ma kažem, situacija je takva da mi zaista imamo, postoji obaveza međunarodne zajednice da se sačuvaju srpski manastiri. Na kraju kraja oni su to stavili u taj njihov samoproglašeni ustav. I oni sad to pokušavaju da se nekako toga odreknu. Imate stalne pokušaje da pokažu da srpski manastiri... Čak i u Tisarijevom planu je zaštita srpske kulture. Da srpski manastiri nisu srpski. Da oni to pokušavaju da kreiraju neku autoktonu kosovsku kulturu koja ne postoji. Da su neki Albanci napravili u srednje veku. Ako izuzmete srpske manastire, samo mi recite, a koji to imate spomenik iz srednjeg veka koji nije srpski na Kosovo i Metohiji? Pa ne postoji ni jedan. Možda neki turski. Ali osim toga ne postoji ni jedan. Prema tome, oni su narod koji nema svoju istoriju. Jer se tu doselio naknadno. I zato je njima potrebno da stvore istoriju tako što će otimati srpske manastire. Pa tako su crkvu Svetog Nikole na Novom Brdu oteli i prikazali je katoličkom katedralom, koja nikad nije bila katolička katedrala. A ima i katolička crkva, mogli su tu da držaju. Tako je, tako je. Prema tome, to su stalni i to je njihova politika. Kada se Srbi proteraju, onda treba napasti srpske manastire. Onda treba napasti srpsku kulturu i srpsku istoriju i prikazati je kao nekakvu kosovsku istoriju koja naravno ne postoje. I to je njihova politika. I mi moramo da budemo spremni na to i oni će da raditi druge incidente. Znate, Beograd, znači da je sformirana zajednica srpskih opština,
koja je inače formirana, trebala bude formirana po Briselskom sporazumu. Ona bi imala nadležnosti u kulturi, u obrazovanju, u nauci, u tome, u regionalnoj saradnji. Znači, Kosovska Mitrovica mogla sarađuje sa svakim gradom na svetu, pa i sa Beogradom. Ne, ali oni to misle da treba da se spreči. I to samo govori kakve su to umove i kako žive. Inače, moram da kažem, ja sam inače dao nalog svojim advokatima da pripreme tužbu u Strasburu protiv ovoga, jer ovo je kršenje Briselskog sporazuma, kršenje CEFTA sporazuma, kršenje svih međunarodnih sporazuma koje su te prištinske privremene institucije potpisale, pa ćemo da vidimo šta će sud u Strasburu. Oni nisu ničim opravdali po čemu si ti pretnja za bezbednost. Pa će sud u Strasburu da donese odluku da li u Evropi važi sloboda kretanja ili ne važi. Da li ono što je jedan od osnovnih stubova Evropske unije, to je sloboda kretanja ljudi, robe i kapitala, da li to važi i za Kosovo i Metohiju? Pa da čujemo šta će Evropski sud za ljudska prava da kaže. Da vidimo da li se svuda promoviše sloboda kretanja, osim na Kosovo i Metohiji, kad to odluče ovi u Prištini. Da vidimo da li je zabranjeno u Evropi da deca srpska dobiju igralište. Pa da vidimo šta će sud za ljudska prava da kaže. Pa me baš interesuje kakva će biti presuda. Ja nemam problem sa tim da idem i u Strasbur, jer hoću da dokažem koliko su oni lažna država i koliko anahrono rade ovo što rade. Protiv njihovih građana. Pa ja kad sam pričao tamo sa tim njihovim policajcima, znate šta sam mi rekao? Oni su rekli, pa mi bi volili da dođemo u Beograd kada vi dođete ovdje, a mi ne znamo šta se ovo rade. To su obični ljudi žele da žive normalno. I Srbi i Albanci. A ko je izdao nalog da ti zaustaviš? Vlada takozvano Kosova, odnosno te lažne države, njihova vlada. Evo, ima jedna vest i verujem da i vi to znate, ali nije na odmet da i naši gledalci čuju. Defter za Vukovu oblast, zvanični dokument Osmanskog carstva iz 1455. godine, čiji original se nalazi u istorijskom arhivu u Istanbulu, pokazuje da sredinom 15. veka na prostoru Kosova i Metohije nije bilo Albanaca. Preciznije, na celom prostoru između Prokletije i Kopaonika bilo je samo 46 albanskih porodica. To je zvanični rezultat popisa stanovništva koji je izvršila turska vlast, a koji je kao jedinstven dokument sačuvan do današnjih dana. Ovaj dokument pokazuje i sav besmisao tvrdnji zvaničnika iz Prištine da su Albanci kao starosedeoci čak učestvovali i u boju na Kosovu na strani kneza Lazara, a da junak koji je ubio turskog cara, Murata u tradiciji poznat kao Miloš Obilić, nije bio Srbi nego Albanac. I Albanac je napravio i visoke dečane, a ne... I Marsovci su došli za Albanije, verovatno, i ne znam. To su te tvrdnje po kojima se... Evo, mi znamo samo Đemu Brđanina iz one narodne pesme. Ali da se vratimo na Beograd. Beograd danas dobija ulice nekih od najpoznatijih srpskih novinara. Novinari su uvek bili zapostavljeni, razni junaci, razni revolucionari, narodni heroji dobijali su ulice, dok novinari koji su zaista svojim radom bili istinski heroji širenja sloboda u Beogradu. Uvek je bila nepokorena srpska štampa. Ja znam kako su nas napadali iz Zagreba, iz Sarajeva. Uvek je u oči raspada bila srpska štampa. Mi smo uvek bili na tapetu. Mi ste bili na liniji? Da. Pa, da vam kažem, ja sam veoma srećan što će danas Komisija za imenovanje, za spomenike, imenovanje trgova i ulica grada Beograda prihvatiti predlog Udruženja novinara Srbije da četiri novinara koje su oni predložili dobiju sve ulice. To su Miroslav Miro Radojčić, čuveni novinar. Legendarni dopisnik iz Londona i Njujorka i Vašingtona. Tako je, Predrag Milović. Čovjek koji je onoj komunističkoj Jugoslaviji otvorio vrata zapad. On je bio naše oko i u Wimbledonu. Da, tako, prvi bio i na Wimbledonu. I zaista... Čovjek koji je upoznao i Gromika i Marilyn Monroe, koji je najbolje izveštavao o atentatu na Kennedy na svetu. Njegovi izveštaji su citirani svi listovima sveta. Miroslav Miro Radojčić će dobiti svoju ulicu, Predrag Milović, također novinar politike, legendarni novinar politike. Legendarni dopisnik iz Berlina, čovjek koji je intervjuisao Hitlera, ali ja sam ga pitao koji je, on je intervjuisao i Hitlera, i Franka, i Čerčila. Ja kažem, koji vam je najdraži intervju? Kaže, ipak sa Jovom Čarugom u oči vešanja. On je njega intervjuisao u ćeliji pre nego što su ga odveli da ga obese.
I to je nezaboravni razgovor koji je ušao sve naše antologije novinarstva, veliki novinar, svetski čovek, koji je u 92. i 3. godini pisao modernije nego većina novinara politike. Pisao je za politiku i svi smo čitali. Evo, on išao u kafanu u 92. i 3. godini u Klub književnika i ja sam ga često sretao. Pešice ide iz Francuske u Svetozara Markovića, pored Manježa, pored pozorišta, ide pešice, znači svako veče u kafani u 92. i 3. godini. On je taj duh Beograda. Tako je. Znači, Predrag Milović, Bogdan Tirnanić, čuvani Tirke. Čovek koji je napisao Beograd za početnike, znači za došljake u Beogradu, da se ne izgube u Beogradu, ko je čitao njegove napise, on je mogao slobodno se kreće po Beogradu. Svi mi smo izašli iz Tirketovog šinjela ili šinjela Mome Kapora koji je dobio ulicu ranije. Oni su divni ljudi bili i kad smo dolazili kao mladi ljudi, oni su nama nalazili posao. Oni su zvali te urednike tih novina da nam objavljuju kako pišemo. Kaže, samo da te puste, kaže, jedno mesec, dva da pišeš šta hoćeš. Posle da više niko neće moći da uhvati. I dobit će ulicu Aleksandar Tijanić, takođe na predlogu Udruženja novinara Srbije. Bio je direktor RTS-a, urednik mnogih iz Sportskog žurnala i radio je zaista, ostavio dubok trag u novinarstvu. To su četiri novinara koje će dobiti ulice na predlog Udruženja novinara Srbije. Mislim da je to dobra poruka grada Beograda da su novinarstvo i novinari deo našeg društva. I da su mnogi među njima, sigurno postoji još novinara koji su to zaslužili. Mi smo nedavno dali pre, ja mislim, nekoliko prevošna godina dana Mići Orlović ulicu. Trebao bi kad bude sledeći izvlačen da se da ulica Aleksandra Nenadovića, legendarnog direktora politike, dopisnika iz Londona, iz Vašingtona. To je jedna nezaboravna priča. On je posle pada liberala isključen iz javnog života. Svi su znali da je najbolji novinar politike. Njemu je bio ukinuto ime i prezime. Njemu je tek kad se pojavio Milošević 87. vraćeni su inicijali. Znači od 71. 82. do 86. 7. On je bez imena i prezimena pisao najbolje tekstove u politici. Znači njemu 80. tek vraćao Anna. I on je tada, da bi imao čega da živi, uređivao jednu rubriku u Dugi, ceo svet je vaš, naravno bez imena i prezimena. I posle je otišao i za dopisnika ponovo u Vašington. Jedan veliki čovjek, veliki intelektualac, koji je razgovarao i sa Brzežinskim, i sa Kissingerom, s kojim je bio prijatelj. Napravio nezaboravne knjige razgovora s Kočom Popovićem i Mirkom Tepacem. Ja sam čitao tu knjigu sa Kočom Popovićem. Zaista je sjajna. Pored toga, ulicu će dobiti Milutin Čolić. Čovjek koji je napravio fest. Tako, snimač Vesta. Dobit će Dinko Tucaković na predlogu Jugoslovenske kinoteke. Dobit će Dragan Sakan, čovjek koji je osnovao marketing u Srbiji. Samo, evo, ne znaš, čovjek koji je osnovao marketing u onoj Jugoslavi, bio je otac Andreja Plenkovića. I on je predavao marketing u Zagrebu. To je prvi čovjek koji se bavio marketingom. Ali Sakan je ovde, Sači, Sači. Sakan je naš i, naravno, u svakom slučaju dobit će ulicu. Dobit će ulicu i Milan Vukos, za koga malo ljudi možda danas zna ko je. Inače, bio je podpredsednik Skupštine grada za vreme Branka Pešića, osnivač Bemusa, Festa, Radosti Evrope, Bitefa. To je čovjek koji je ostavio ogroman, ogroman trag. Jedan od najboljih direktora televizije Beograd, tada sadašnje, to je sada Radio Televizija Srbije. I zaista, malo je takvih ljudi u Skupštini grada koji su ostali takav trag i čije manifestacije i danas žive i sa čijim se manifestacijama i danas ponosimo. I on je to ostvario baš u vreme staljinizacije i Jugoslavije i Beograda. Tad je Beograd bio nepokoran. Šta sve nisu radio to vreme i Ustava i 74. i gaženja Beograda i Srbije. I on baš u tom času pravi od Beograda svetsku metropolu. Priča se da je kada je počinjao Bitev, da je čuvena Mira Trilović samo pitala gde je Milan, gde je Milan i tražila da se ostavi mesto za njega. Svi su oni znali koliko je on značan, koliko je štiti i da nije njega ne bi bilo tih manifestacija. Dobit će ulicu i
nisanja se ne ulica, već spomen ploču, odnosno bistu, Hugo Buli. To je jevrejski dečak koji je donao prvu fudbalsku loptu u Beogradu. To je predlog inače Fudbalskog saveza Beograda. 1896. godine osnovano je prvo loptačko društvo i to je preteča Fudbalskog saveza i sve ostalo, tako da ćemo na taj način obeležiti i to što je uradio taj jevrejski student koji je došao iz Berlina i donao tu prvu fudbalsku loptu. I grad Brisel će dobiti svoju ulicu. Jer u Briselu postoji već decenima Beogradska ulica. I to je u skladu sa politikom... Beogradska ulica postoje i u Parizu, postoje svuda. To je u skladu sa politikom grada da oni gradovi koji poštuju Beograd, koji imaju Beogradske ulice, dobiju svoje ulice u Beogradu. Ponedeljak će dobiti Brisel, dobit će Beč ulicu, mi u Beču imamo trg Beogradski, Beč nema ulicu u Beogradu, dobit će Varšava ulicu. Varšava ima ulicu u Beogradsku, mi nemamo Varšavsku ulicu. I ono što čima sam posebno ponosan, mi smo precizirali sve obratimljanje, sve detalje, povelje između Beograda i Brisela. I Beograd i Brisel kao glavni grad Belgije će se pobratiti, odnosno briselski region, pošto kod njih Brisel ima status regiona, oni čak imaju ministra u vladi za Brisel, pošto je Brisel, zbog flamanaca i valonaca, Brisel se smatra kao zajednički grad, tako da je malo drugačiji status nego kod nas. Tako da ćemo u narednom periodu, kada budu epidemiološki uslovi dozvolili, potpisati u sporazum obratimljanju sa Briselom. Čime pokazujemo koliko smo mi veliki kosmopolitski grad i čime pokazujemo da naši prijatelji imaju mesto u Beogradu, ako mi imamo mesta kod njih. A kako to funkcioniše? To nisu samo nove ulice, to je i zamena starih naziva ulica. Pa neka zamena starih. I to postoje neki prioriteti, to je postoje neke... Pa postoje neke ulice koje više nisu primerene gradu u Beogradu, odnosno anahrone su ostale iz nekih prošlih vremena. Ono što želim da kažem, to je pošto kad se menjaju imena ulica, često se priča o tome kako se prave troškovi za građane i tako dalje. Nikakvih troškova dodatnih nema. Građani ne moraju da menjaju lične karte, jer lične karte važe, kao što ne moraju da menjaju ni pasoš. Stara imena važe dok se ne promeni, kada se to promeni, menja se po automatizmu, kad istekne važnost. Znači to nema nikakav trošak. Apsolutno nikakav trošak ne postoji u smislu da građani moraju da promene ličnu kartu ili da moraju da promene adresu u pasošu. Imali smo mi svi ti slučajeve da u pasošu stoji neka stara adresa ili adresa na kojoj više ne živite. Jednostavno, vi se vas tamo prate po matičnom broju i nije to nikakav problem. Tako da, to je često, pošto kada ne znaju šta drugačije da mi kažu, pošto mi sada dajemo imena ulica ljudima koji su značajni za srpsko društvo, koji su značajni za srpsku istoriju, onda dođu pa kažu, a to košta. Ne košta ništa. Ne košta ništa i Beograd treba da se seća ljudi koji su nešto uradili za njegovu istoriju i kulturu. Evo, Gorane, često se govori da građani ne poštuju mere kriznog štaba, da se ponašaju neozbiljno i neodgovorno u ovako dramatičnim vremenima. Međutim, evo, juče su pooštrene mere i neki snimci govore da ipak građani poštuju. Pa poštuju. Imate mnogo manje ljudi na ulici. Posle 9 sati je kao da je policijski čas. Znači, zaista redko. Nije ni potrebno bilo. A na kraju krajeva gde ćete da idete ako ne radi ništa. Prema tome, mere imaju svoj cilj. Ja se nadam da će te mere trajati što kraće. Ja to moram da kažem, potpuno razumem naše lekare. Jesu ovo oročene na dve nedelje? Oročene jesu, potpuno razumem naše epidemiologe, potpuno razumem zabrinuto za javno zdravlje, ali moram da kažem da mere kojima se skraćuje radno vreme ugostitelja na 18 sati ugrožavaju rad te grane privrede. I to je nešto što jednostavno moramo da istaknemo ako hoćemo da budemo pošteni. Pošto čujem primetbe, Vesić se bori za ugostitelje. Ne, Vesić se bori za radna mesta. Jer u ugostiteljstvu radi 40.000 ljudi. I nisu to samo vlasnici tih restorana i kafića. Za njih je još možda i najmanji problem. Oni mogu da prežive. Šta ćemo da radimo sa konobarima, kuvarima, šankerima? Šta ćemo da radimo sa našom industrijom? Sa onima kojima je sada ugrožena egzistencija i zato se nadam da će ove mere trajati što kraće. Jer 40.000 ljudi sasvim sigurno je na ovaj način ovim merama ugroženo. Razumem potrebu da se sačuva javno zdravlje. Danas ćemo imati taj krizni štab, ići ću na taj krizni štab. Stalno insistiram na tome da se nađe mera između ekonomije i zaštite javnog zdravlja, da se insistira na tome da ljudi sami sebe štite, da budu svesni da moraju da se štite i s druge strane da sačuvamo radna mesta. Jer ako ne radi privreda, neće biti para za zdravlje.
zdravstvenu zaštitu. Gospodin Vesić, mi dobijemo razne poruke na društvenim mrežama i kao neko ko ima mogućnost da postavi pitanje i vama i mnogim doktorima i stručnjacima. Problemi su, evo govorimo o gradskom prevozu, znamo koliko se zalažete i koliko je bilo ideja kako onda funkcioniše, da svi mogu da dođu do svojih radnih mesta i bilo za šta drugo da je bilo potrebno da se koristi gradski prevoz. Javljaju se ljudi koji sugerišu i koji pitaju ko je odgovoran ukoliko uđe neko u gradski prevoz bez maske, a da ta osoba prosto ne želi da sedi pored nekoga ko nema masku. Kome on treba to da prijavi? Mogu da prijave vozaču koji to prijavlja. Evo imam komentar da je prijavljeno vozaču, da je vozač drsko rekao izbaci ga ti, neću ja. Dobro. Šta se onda dešava? Tada treba da prijave nama, pa ćemo vidjeti zašto se vozač tako pona. A mali broj ljudi ulazi u gradski prevoz bez maske. I to je činjenica. Ne, zaista, u celom ga kažu, to su po jedno dvoje. Zaista, dakle, to nije zaista mali broj ljudi i mi kontrolišemo nošenje maske. Mi smo napisali preporučni broj ljudi u autobusu. Manje ljudi koristi gradski prevoz, tako da zaista se to ljudi manje se više... manje i kreću. Tako je, manje se i kreću. Idu na posao, to je, vraćaju tako se, je, to su te osnovne. Ja to vidim, recimo, po naplati parkinga, po svemu. Vidite koliko je manja mobilnost, ali ništa. Vidite tačno kako to... Kako ti po svaki dan dobijem izveštaj o tome koliko se parkinga naplati, kako to funkcioniš. I to je činjenica. Treba da prijave vozaču. Vozač treba da privi nadležnoj patroli komunalne milicije, postoji procedura za to i onda komunalna milicija dolazi i ima mogućnost da kazni onoga ko ne nosi masku. I to je nešto što je tako. Ja zaista molim sve da ne ugrožavaju druge. Zaista je ružno da uđete u gradski prevoz bez maske i da ugrožavate druge zato što je vama palo na pamet da ne nosite masku. Ili da ne verujete u koronu. Ili ne verujete u koronu, a ovamo ljudi umiru svaki dan. I pune su nam bolnice, ali vi ste pametni, vi ne verujete u koronu. Vi ste nešto, vi ste genijalci, samo vi to razumete na svetu, niko drugi ne razume. To je meni stvarno neverovatno. Znači, ja razumem da ljudi žele da žive normalno. I trudim se da obezbedim da naš grad živi normalno. Tužan je naš grad kad je prazan. Sinoć sam prolazio gradom, prazan je, stvarno jedva čekam da ponovo se... Ovo to što je ovaj mesec kada je jeste, kada, negde... Kada ljudi su više na ulicama i prolaze. Znači, zaista je tužno i svi želimo da živimo normalno. I potpuno razumem želju ljudi da izađu, da popiju kafu, da žive normalno. Nadam se da će ove mere trajati što kraće, jer ćemo, imaćemo manje posledica i po ekonomiji i po zdravlje ljudi. Ali s druge strane, ne mogu da razumem ljudi koji misle da je sve ovo izmišljeno. I to je meni neverovatno. A ima ih, naravno. To je kao ovi Albanci iz Prištine što misle da su manastiri njihovi. A nisu živjeli tamo. To vam je tako. Gospodine Vesiću, hvala vam najlepše. Hvala vam na svim informacijama. Vidimo se već naredne nedelje i sa novim... E, samo izvinjam se. Juče smo u Surčinu, danas počinje da radi vrteć u Surčinu, novi. To je ono što smo nedivali, što smo govorili. Mališana kreće u novi vrtić. 12 ćemo otvoriti u godinu dana. Trenutno se grade vrtić Miloja Zarkovića Čukarica, Belo polje Obrenovac, Novogradska Zemun, blok 62 i Bežanijska kosa, peti, ovaj šesti, i novih se, bulevar Patrijarha Pavla, znači sedam sa ovim, šest se grade i ovaj, a počinjemo do kraja godine, raspisat ćemo tendere za levu obalu Dunava, Borču, za Braće Jerković, za Mirjevo, za Miljakovac 3 i za Mladenovac. Nikad se u istoriji Beograda za godinu dana nije izgradilo 12 vrtića. I moram da priznam da i pored toliko posla sve se realizuje jako brzo. Ako se sećate da sam vrlo ushićeno rekla da je počeo da se radi parkić ispred moje zgrade u našem kraju, iako je rok za izgradnju bio 31. decembar, pre 20 dana je on pušten. Tako je, mi smo drugi radili, da, nego ispred vaše zgrade. To je bilo neophodno koliko. Nije. To smo pisali. To su oni pisali kao građani. Želju i peticiju, to je ona bila želja građana, zato što hvala Bogu, zgradama ima više dece nego ikad. I to Katarina je zaista bilo neophodno. Je vrlo bila pametna. Ona je organizovala sve stanare da se potpišu i kad nas stigne nekoliko, kad nas stigne preko Kad nam stigne preko 1000 potpisa, ne možete da reagovati. Nema, da nema. Hvala najviše. Drago mi je i super što se radi i bit će tu. To su budućnosti. I bit će to sjajno igralište. Jeste, zaista. I evo, već se koristi. I to samo govori u prilog tome da ne samo što se gradi, nego što sve stiže na vreme, što je takođe jako važno. Hvala najlepše. Hvala vam.